Dobrodošli. Gde je dobrodošla Lea? Pa se nemoj smetaš. Dobrodošla. Ne izgledam. Bato. Neću. Vidi koliko ima srce lence. Vidi srce. Vidi male srce. Vasko, i nasi ti jedno srce. Dodaj ti jedno srce kod mine. Minka, možeš vas jedno srce dobaciti? Jedno svoje neka dodaj. Jedno lepo. Ne. Molim te. Na glavu kod sebe. Pa, evo dodaći. I on će napraviti srce. Kad je vidio tebe, neki on napravi srce, šta me bliga. Bravo, Vasjo, to su lepe srce lence. Nisu ovo. Ješu, mnogo su lepe. Evo, Minka pravi novo srce. Minka sad hoće napravi još više srce. Trkamo se. Trkamo se srcima. Ja, Minki moja. Mene je uopšte lepo. Super je. Ovo je najružnije. To je najlepše. Nije. Meni baš to najlepše. Ovo je. Baš je lepo. E. Okej, okay, proba. Minka, ustanite tu. Stanite ispred. Čekaj, daj mi ovo. Šta hoćeš mi još? Ovo da izbriš. Šta da brišeš? Nemoj, lepo ti je srce. To nije ono. Ej. Pa se, znaš koliko ćeš srce napraviš? Znači, pogledaj šta si ti meni uradio. Ja neću sad to da brišem. Hoćeš. Sve je dobro, Vasi, dobro je. A tebe je mnogo lepše, pogledaj meni. Super je. Nema ni čoša. Ovo nisu ni srce, ovo su bukvalno... Ej, ajmo ovako, ustanite, ima kako izgleda, Vasi, podigni ga. Podigni ga. Vas, Minka, dođi. Papir. Podigni da vidim sve kako izgleda, moramo da idemo. Pa tato, ovaj nima čoša ko ovo ima. Dodaj još, srce neće ne se primeti. Da. Da mi, podigni vas, evo. Rekao te dodam. Joj. Koji bi Lela zna koliko se žurimo. Jel, Minki? Da. Tato, ali trebamo ovo to opriti. Ovo ćeš poslati, čoč, ajde. Sad će Maja da siđe. Spremna? Da. Divna. Vaša ti? Šta? Da vidi Minka, jesi spremna? Okreni ga da vidimo. Moram Minka, okreni da vidimo. Da vidimo. Vaša, stani pored. Evo, samo. Minka, nema što ne, mora da vidimo. Evo da samo da napišem u Srbiju. Ma te sad da pišeš čovječ u Srbiju? Pa brzo ću se. Pa gde će napišeš? Dobronošno, on je napisao u Srbiju, dovoljno je. Vaša, okreni da vidimo. Nema potrebe. Tako da ona prepozna kada naiđe ova iz aviona da vidi koja je... Dobro, da vidi koja dočekuje. Stani mi napred Vasi, ajmo. Pošto neće biti tamo da vas slikam, slikamo sada. Vaski, stani ispravi. Tako, sad dođe Lea i kaže gde su moji, ko je došli po mene, ko li je došli, čekaj da vidim šta piše. Vasi, spusti malo, spusti da ti vidimo lice i poruku, dole. Tako, da vidim šta piše. Lea, volim te. Dobrodošli, nam. Kolika je Lea napravila, a ovoliko je bilo kad smo pa ja nisam imao već od toga, ljudi. Da, to pa nisi pročito cijel. Lea, volim te, dobrodošla. Dobrodošla u Srbiju. Čekaj, milo moje. Milo moje, pali... Čao, Lea!